Dobar dan svima. Danas spremam jedno vrlo lijepo posno jelo, čorbu od tunjevine iz konzerve, a ispadne na kraju kao da je prava riblja čorba. Treba vam manji luk, nekoliko čenova bijelog luka, grana celera, štapić jedan, peršun, krompir jedan veći, šargarepica, malo crvene paprike, naravno tunjevina u konzervi, po želji, po količini koliko vam treba, od začina aleva paprika, suvi začin, biber, so, kečap jer mora ribljoj čorbi nešto da da kiselinu, smrznuti kukuruz i grašak i od začina malo ljute papričice, suvi paradajz i jedan lovor. I naravno maslinovo ulje. Na početku sad ću sve da iseckam i polako da dodajem. Prvo dodajem ulje, ali sam prethodno dobro ugrijala lonac. Dodajem luk, odmah malo soli, možete poklopiti, malo da se luk prži, karamelizuje i sad odmah ću da dodam i papriku, da paprika pusti svoj sok. Kad se propržio malo luk i paprika, dodajem šargarepicu na kockice, to što je korenasto, ovo je sve drugo nježno i ne treba mu mnogo kuvanja. Poslije 2 minuta dodajem celer također na kockice. Kad se on malo proprži, onda ću da dodam vodu i onda sve ostalo. Inače, odlučila sam da čorbu zovem Radmilina riblja čorba, jer mi je gospođa Radmila dala recept. Sada dodajete vodu. Dodajete otprilike oko liter vode, a sve zavisi koliko imate članova. Još ćete i za večeru. Stavit ću krompir na kockice. I mogu odmah da dodam smrznuto povrće, kukuruz i grašak. Da se i oni kuvaju. I dodat ću začine. Seckana ljuta paprika, a ovo je sušeni paradajz i lovor. Močite. Odlično. Idemo dalje. Od začina dodajem ljutu, odnosno slatku crvenu papriku zbog boje, malo suvog začina, biber i so. Naravno, probat ćete da vidite kakva je konzistencija, šta trebate da dodate. Ovo je sasvim fina gustina, a vi možete da je zgusnete sa kukuruznim brašnom ili sa malo gustina razmoćenim u vodi. Naravno, treba nam i kiselina, pa ću dodati malo paradajz pirea. I kad to proključa, onda ću proveriti povrće. Ako nije dovoljno kuvano, još malo, a ako je kuvano, onda dodajem tunjevinu. Evo, čorba vri. Pošto je vruća ringla, ugasila sam potpuno, isključila. I tako će vreti jedno 5-6 minuta, pa ću vidjeti da li treba da uključujem ponovo ili je to u stvari i gotovo, jer je sve jako nježno, a i sitno iseckano. Evo, lagano vri, uključila sam na dvojku, možda još jedno 5-6 minuta
I to će biti gotovo. Ako imate, recimo, nećete da bude posno, onda možete u kiselu pavlaku da stavite malo gustine i da zagustite čorbu. Inače nije ni potrebno. Krompir je gotov. Sad dodajem tunjevinu. Da se sljubi sve zajedno. Dobit ću pravu riblju čorbu kao da je kuvano od neke posebne ribe. I na kraju naravno dođe i peršun sa malo listova celera. Neka baci 2 ključa i jelo je potpuno gotovo. Znači za 20 minuta gotovo.